nas ponovo u studiju. Sledi jedan pravi ženski razgovor. Ukoliko imate neko pitanje, broj telefona na koji možete da nas dobijete jeste 011-265-0485. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružila moja draga koleginica koja je ovoga puta u službi PR-a jedne manifestacije pod nazivom Zimska čarolija. U pitanju je Drina Pešić, balerina Narodnog pozorišta. Dobro jutro, dobro mi došlo. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako si? Odlično. Odlično. Još pogotovo ovde kad sam kod vas, odnosno kod nas. Jeste, onda smo naški. Jeste, jeste. Da. Drina, Zimska čarolija je, da kažem, sada onako postaje tradicionalna manifestacija, obzirom na to da je ovo koji put se održava? Pa ovo je, da kažem, drugi put, u smislu da je to u stvari druga revija koju David Stevanović organizuje upravo u Kristalnoj dvorani hotela Hyatt. To je njegova nova kolekcija, a inače smo se mi upoznali kroz emisiju Portret Plus i kroz večeri baleta i mode, pa je onda krenula ta neka saradnja. David i mi se šalimo, malo čovjek iz senke koji ne voli prosto da se pojavljaju u javnosti, pa je onda eto prosto mene angažovao za to, ali ne samo za to, nego i za taj jedan umetnički deo u smislu da malo to plemenimo, da to ne bude onako klasična revija kao što smo navikli, izađu manekenke koje predstave nekoliko, odnosno ne nekoliko, nego predstave modele određenog kreatora i to je to. A obaveza ono što je nekako, nažalost, postala glavna karakteristika tih modnih revija, što ja uopšte ne opravdavam, a to je da ti događaji kasne čak po 45 minuta, sat vremena i tako dalje i tako dalje. Mi tako ne radimo i ja se trudim da to bude isto kao u Narodnom pozorištu. Predstava je u 19.30, jer tako predstava počinje u 19.30. Naša revija je u 19 sati u Kristalnoj dvorani 22. oktobra. Revija će početi u 19 sati. Tako da mi ne pratimo zapravo te modne trendove, ni u tom smislu, a imat ćemo goste. Jadranka Jovanović, primadona, koja će nam ovako nešto u svom stilu, maniru otpevati i tako otvoriti tu reviju. Onda će zapravo moj kolega Milan Rus, baletski igrač, nešto da odigra i zapravo on će otvoriti tu reviju i posle njega kreću manekenke. Ovoga puta će to biti stvarno manekenke. Neće biti poznate dame ulozi manekenke. Tako smo se. Što se poznate dame nisu dobro pokazane? Jesu, nego ajde da malo nešto promenimo, da ne budemo stalno isti. To je bilo tako prošle godine, sad smo ovako nešto drugačije. Ja mislim, možda ćemo sad i da vidimo neke modele Davida Stevanovića. A ono što bih ja rekla, znači jeste Zimska čarolija, napolje je baš toplo. Evo ja kad sam dolazila, samo da kažem vašim gledalcima, znači napolje je, možete da idete stvarno već i bosi, papučama, jer je neki 25 stepeni. Da, sreda najtopiji dan, 27 stepeni. Eto, sad je već 25, ali dolaze nama ipak ti hladni dan. Treba će nama bunde, a David je uradio onako nešto inovativno u tom smislu što je krzno kombinovao sa čipkom i što je uradio i šubare i što je radio i neke modele cipela i torbi. Tako da je to ono što je onako baš, da tako kažem, drugačije. Dakle, kompletno, kada jedna žena ode i svidio joj se nešto, to je to. Jeste, može da izabere i da se obuče, svako će se okrenuti za njom, jer su vrlo ženstveni modeli. Jesu nosivi? Jesu. Vrlo su nosivi, tako da možete da ih, kako da kažem, možete i preko dana, pogotovo za neke ovako lepe događaje, pogotovo sad što je krenula i ova sezona i brojnih događaja, tako da sigurno ćete biti primećeni. Tako da, eto, ja još jednom samo da kažem, znači David Stevanović predstavlja novu kolekciju 22. oktobra u 19. sati u Kristalnoj dvorani. Pozivam vas da dođete, da vidite kako će to da bude, a onda će, nadam se, vaši, odnosno naši gledalci da vide kako je bilo na toj reviji i kakvi su to zapravo njegovi novi modeli i kakva je ta kolekcija. Ono što je isto da novo jeste da radi i modele od činčile, što je posebno onako ekskluzivno, luksuzno i tako dalje. E, to su ipak modeli koji su, jeli, da tako kažem, za neke specijalne prilike, ali baš je onako drugačije, a kažem, onda se i mi se trudimo, odnosno, eto, mi kao ta naša ekipa, ja sam, eto, sebe smatram kao deo te ekipe, da i to bude onako drugačije, oplemenjeno svakako sa kulturom, jer ja uvek kažem lepše sa kulturom. Drina, čini mi se da tebi baš idu od ruke ovakve manifestacije, obzirom na to da si i sama bila organizator mnogih revija koje uvek spajaš sa kulturom, kako si sama rekla. Ja uvek spajam sa baletom, tako da sam ja već nekih 5 godina organizovala te večeri baleta i mode, pa
onda su me ljudi tu, da tako kažem, ti ljudi koji rade ovakve stvari primetili, pa su me eto tako i angažovali i angažuju me za ovakve događaje. Ne znam, možda i to što sam, jesam balerina, ali sve više i novinar i TV lice, pošto se ta baletska karijera polako završava, ali nekako uvek sam volala da pravim tako te neke događaje, stalno nešto volim da osmišljavam i stalno nešto smišljam šta bi moglo, kako bi moglo, tako da eto, nekako nikad ne mirujem i volim da radim takve događaje, pa eto, to ima odjeka i ljudi čuju za to, pa me, eto, angažuju i eto, ja postavljam, još malo ću da postavljam i ne znam kako se to kaže, PR, je li tako? PR, da. PR. Dobro, u Srbiji danas mnogo PR menadžera i tako dalje, tako da, Drina, želim ti uspešnu menadžersku karijeru. Ali, obzirom na to da, eto, radimo toliko dugo zajedno, znam koliko si pre svega jedna odgovorna osoba i za taj posao je i tekako važno biti odgovoran. Za svaki posao, ali i za taj posebno. Slikate portrete? Da, slikamo portrete. Jeste moj, da tako kažem, naš snimatelj Dugi. Stalno smo, jeli, sredom u Muzeju Narodnom pozorištu gde snimamo portrete. Sad baš ovog četvrtka naše televizije u 18.30 će ići portret modni. Ugostila sam Nebojšu Grnčarskog, Jelenu Gajšek i Branku Kovačević. Branka je napisala knjigu o stilu, kako postati, odnosno koje su to dame koje imaju stila. Nebojša Grnčarski ide moj, jeli, u susret fashion selectionu, a i on je čovjek koji je u tom svetu mode, a Jelena Gajšek je naša koleginica novinarka koja je obeležila 20 godina svoje emisije Stil. Tako da su to, te portrete sam naslikala i te portrete ćete gledati ovog četvrtka. Koliko je teško na drugačiji način naslikati, uslovno rečeno, naslikati portret po drugi put, obzirom na to da postoje neki ljudi koji tekako zaslužuju da se nađu više puta u emisiji. Sada kada jednom poslikate taj portret... Da, kako da ne bude opet isto, je li tako? Da ne bude. Pa uvek se umeđu vremenu, kako da kažem, nešto i desi. Drugo, razgovor sa, pošto ja imam po tri goste u emisiji, traje nekih 10 minuta, što svakako, ako je pogotovo u takvoj nekoj važnoj ličnosti i velikoj ličnosti, reč, vi ne možete za tih 10 minuta ni da naslikate i oslikate sve to, sve te kvalitete i zapravo predstavite sve kvalitete tog svog gosta, tako da uvek nešto ostane neotkriveno, pa onda ja gledam i podsjetim se, aha, dobro, o tome smo razgovarali, ovo je ostalo, znači, skriveno, e, dobro, znači, sada ćemo u ovom portretu i u ovoj emisiji baciti akcenat na to, a jeste, bilo je i prosto nekako mora, nekad neke goste jednostavno morate da ponovite kad ima i nekog povoda, tako, neke nove premijere, neke nove uloge, nove knjige i tako dalje, tako da ja neke goste, odnosno neki portret naslikam, naslikam i po dva puta, ali kažemo, uvek je nekako različito i uvek su, da tako kažem, i te neke boje drugačije, jer to, mislim, to ne zavisi samo od mene, svakako zavisi od gosta, jer ja uz pomoć tog gosta zapravo mi zajedno slikamo taj portret, uz naravno to da, mislim, ipak svakako svaki voditelj mora da se pripremi za to da bi to bilo, jel tako, kako treba i da bi predstavili taj portret kako i naslikali ga, kao i slikar, jel tako, umetnik, da bi to izgledalo onako lepo i da bi ljudi uživali u toj slici, odnosno emisiji Portrait Plus. Da. Malo čas smo pričali, ja ću iskoristiti ono što smo pričali pre nego što su se kamere uključile, o tome koliko je zapravo na početku tvoje karijere, koliko je bilo žrtvovanja na neki način zarad, eto, tih angažmana koje si dobijala. I možda da damo savjet svim onima koji naiđu na prvu prepreku u životu, pa odmah odustanu. Pa mislim, odmah ću vam reći da kod mene ništa nije išlo tako glatko. Mislim, prosto, eto, nažalost, nekom ide onako sve, ja sam morala onako, jel, kako kažu, meni je išlo onako sve. Za sve sam morala malo više da se potrudim, ali ipak se, eto, ne bunim i ja nikada nisam odustajala. Prosto sam takva i ja sam naučila u toj, i pre svega u toj profesiji, još kad sam bila u baletskoj školi, sam naučila da vi da biste nešto ostvarili, da biste postigli, da biste otišli na neko takmičenje, uradili neku varijaciju, neku novu ulogu i tako dalje, tako dalje. Puno tu mora da se uloži, mora puno da se radi, jer ako vi, tako kažem, molako odustanete, ništa od toga nema, nećete ništa uspjeti. Bilo je dosta mojih kolega, koleginica koji su i tekako bile talentovane, ali ništa nisu iskoristile taj talent. I to je, recimo, ono što je vrlo zanimljivo, da dosta ljudi, pogotovo u ovakvim profesijama, koji nekako imaju talent i nekako im ide sve mnogo lakše, valjda se nekako opuste. A oni ljudi koji imaju, da tako kažem, čak manje tih nekih sposobnosti, nekako i više uspeju upravo zbog te, valjda, upornosti, jer toga što moraju da nadoknade ono što, recimo, oni
drugi imaju. Tako da onda dođe da su ti ljudi mnogo uspešniji i ostvareniji nego ovako neki ljudi. Pa eto, on je bio talentovan, ali nešto nije ništa ostvario. Da, to je upravo ona priča kako su uporniji oni ljudi koji iz unutrašnjosti dođu u Beograd pa nekako naprave neke karijere zato što znaju kako... I više fakulteta i tako dalje. Tako što znaju kako će im biti ukoliko se vrate. I još ako su nešto teško živeli, tako imali neko teško detinjstvo, nego recimo deca nekako su bila nekako lagodnije živela iz nekih bogatih porodica, ali što ne mora da znači. Što ne mora da znači, imate i dosta tih ljudi koji su iz takvih nekih porodica, koji su i tekako uspešni i tekako su se ostvarili i lepo rade svoje posle. Jasno, čitaš li novine, Drina? Pa ja pravo da ti kažem, znaš kako čitam novine? Čitam novine tako što prelistavam da li je izašla najava za emisiju Portret pa Plus. Četvrtkom, inače ovako nešto, možda recimo kad je neka premijera i nešto da pogledam šta je bilo, šta se dešava, koji još ima neka zanimljiva izložba, koji bi mi recimo to neki od tih ljudi bio zanimljiv gost za slikanje portreta, tako da eto u tom smislu to čitam zapravo. Da, ne znam da li znaš da kada žene čitaju novine od nazad, znači kada krenu od posljednjih strana, to se zove damsko čitanje novina. A djeli, nisam to znala. Da, pretpostavljam da ti kao jedna balerina čitaš novine ovako. Ovako? Ovako? Ne. Ne. Nego? Ne. Čekaj, kako misliš ovako? Pa čekaj. A ne, vidiš, ja čitam ovako. Okreneš prvo posljednju stranu ili ne? A ne, ja čitam ovako. Aha, dobro. Politika, da li te zanima? Pa ne, to nikada nije bio, ne. To nikada nije nekako bio moj fah i nikada nisam. Sve sam radila, znači sve vrste emisije sam radila i počela sam na televiziji politika, ali stvarno nikada nisam bila u informativi, nikada nisam radila takvu vrstu emisije, nikada nisam ni urađivala vesti, ali mislim, to me nije ni interesovalo, zato i nisam da jeste, sigurno bi to radila. Da, i istrajala svemu tome. Drina, šednom da najavimo zimsku čaroliju, iako je trenutno 25 stepeni, ali doći će nam vrlo brzo hladni dan i samo će da nas preseče, ono kako se kaže, i onda gotovo da zaboravimo i na te papučice i na sve ono što smo nosili prethodnih meseci. Dakle, zimska čarolija, David Stevanović, 22. oktober od 19:00. Jeste, Kristalna dvorana Hajata i eto, uživat ćete u muzici, znači primadona Jadranka Jovanović, moj kolega, baletski igrač Milan Rus i eto, mislim, imat ćete prilike svakako da vidite i na našoj televiziji kako je to izgledalo i kako izgleda zapravo Davidova zimska čarolija. Eto, čuli ste Drinu. Drina, hvala mnogo. Hvala. Kaficu nismo popili, ali tu ćemo, da, lagano. Sad ćemo. Kao što sam rekla, jedna veoma interesantna tema i nauka koja sve više interesuje građane Srbije. U pitanju je numerologija. Meni se pridružio profesor numerologije, gospodin Milan Jovanović. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Kako ste, gospodine Jovanoviću? Odlično. Odlično. Pijete kaficu inače u ovo vreme ili... Pijem i ranije i u ovo vreme. Ovo je druga, verovatno, po redu. Dobro, da je popijemo nekako u zadovoljstvu i o jednoj interesantnoj priči pre svega. Obzirom na to, evo, ja sam gospodine Jovanoviće najavila kao profesora numerologije i na samom početku, pre nego što kažemo neke opšte stvari o numerologiji, ja bih voljela da izdvojimo, tačnije da napravimo paralelu između jednog profesora ove nauke i mnogo priučenih ljudi koji se danas pojavljuju i na neki način kroz možda nekoliko pročitanih knjiga o numerologiju postaju i sami numerolozi. Evo ovako, numerologija je nauka o brojevima. A numerologija u Srbiji je prilično kao nauka neznanica u odnosu na astrologiju. Mali broj literatura i knjiga postoji na ovu temu. I te knjige su vrlo slično napisane, što bi rekao, prepisane jedno od drugo. Dobro. Moj rad je dugogodišnji, 15 godina. Ja sam numerologiju učio u Srbiji kao i širom Evrope. Mnogo metoda koji su uveo u numerologiji, sam tvorac ja, kroz dugogodišnji rad i kroz naučno-istraživački rad i dugogodišnji iskustv. Škola numerologije u Beogradu koju držim je jedinstvena u Srbiji, jedina škola koja je registrovana i traje punih 2 godine. Dakle, nije kurs? Nije kurs numerologije. Brzinsko učenje, postanite numerologi. To je 12 meseci, jedan put nedeljno, blok nastava, 4-5 školska časa i posle toga se polaže naravno ispit i stiče se diploma koja može da se prevede na druge jezike i koja jednostavno ima, koja je akreditovana
i sa njom možete jednostavno raditi svoj posao profesionalno. Da, čula sam da političari sve više se okreću ka numerologiji, obzirom na to da svaki političar, ne znam da li gledalci to znaju ili ne, ali pisalo se o tome i u medijima, svaki političar ima svog omiljenog astrologa, pa sada je tu i numerologija u pitanju. Ja se vama javljaju političari za savete? Javljaju se ljudi svih profila, i političari, profesori na fakultetu, akademici, doktori, svi ljudi, čim god profesijom da se bavimo, svi smo mi u suštini obični ljudi i svi imamo iste probleme. Tako da je normalno da se javljaju, pogotovo se javljaju ljudi koji su više uspešni, koji vode vodeće kompanije i firme, da bi znali u kom trenutku kako treba postupati i kada treba ulagati novac i u koje sfere i segmente. Možemo li da na osnovu nekih brojeva damo neku prognozu šta je to što čeka Srbiju u nekom narednom periodu? Ovako, 2017. godina je za Srbiju vrlo bitna godina i 2017. godina je donela za Srbiju preokret nabolje, kako u finansijskom, tako i na ličnom planu. 2018. godina je godina gde ćemo se više, gde će se ljudi više baviti privatnim stvarima i više će biti okrenuti ka širenju porodica, kupovini nepokretnosti, kao i bit će više okrenuti ka ljubavi i emociju, za razliku od 2017. godine, gde smo više bili svesni šta želimo i težili ka poziciji, ka uspehu i promeni što se tiče privatnog segmenta kao i poslovnih poduhvata. Dakle, bit će više dece u 2018. godine? Bit će više dece, ljudi će se više okrenuti ka porodici, bit će više brakova, tako da 2018. godina nas čekuje prosperitet više na ličnom planu što se tiče građana Srbije kao i šire. Da, pa šta će ljudi danas nego da prave decu i da koliko toliko pokušaju da očuvaju ono što je negde i najvažnije, ali tako važnije od bilo kakvog privatnog biznisa, novca. Bićemo više okrenuti tako kao tradiciji, kao negde jednostavno na privatnim segmentu. Ali ćemo u mnogim situacijama jednostavno postupati u 2018. godini nesvesno i odluke koje budemo donosili bićemo pristrasni u tome i nećemo biti objektivni. Tako da treba da povučemo ručnu i da jednostavno budemo više bazirani negde na privatni plan i na porodicu. Jel sada govorite o građanima Srbije ili govorite o nekim ljudima koji su na čelu mnogih institucija? I jedno i drugo. Znači, ljudi su ove godine, naše černite su ove godine vukli vrlo pametne poteze. Smo bili u godini jedinice, u godini sunca, gde su jednostavno napravili dobre početke, dobre poduhvate i mnogi gradovi, pa i u svetu su doživjeli ove godine upravo prosperitet. Za razliku od 2018. godine, gde će jednostavno situacija biti ono što smo ove godine uradili za sebe, to ćemo jednostavno nastaviti da radimo, jednostavno i da hoćemo nešto da promenimo, jednostavno malo uticaja ćemo imati na to. Malo uticaja? Vrlo malo uticaja, za razliku od 2017. godine. Znači, neke stvari će se dešavati mimo naše volje. Dobro, to je negde generalna sudbina mnogih nas koji živimo u Srbiji. Upravo na globalu ulazimo u godinu dvojke godine. Kakva je to godina dvojke? Godine sudbine, pa promenljiva godina. Promenljiva godina, godina gde krenemo korak napred, pa shvatimo tri koraka nazad i vrtimo sve u krug. I što god pokušali nešto da promenimo, bit će mimo naše volje. I jednostavno, to je godina nesvesnog delovanja. Da, gospodine Jovanoviću, često čujemo od numerologa godina jedinice, godina trojke, godina četvorke, pa sve do broja devet, ako se ne varam. Koji broj je najbolji i najpogodniji? Evo, ja ću se ipak osvrnuti na čitavu Srbiju kao državu. Postoji li broj koji će nam doneti jedan potpuno drugačiji pristup svemu, jedan boljitak na neki način? Je to broj 9 koji nam sledi za 9 godina? Evo ovako, Srbije je pod, generalno, kad svedemo na jedan prost broj, je pod brojem 4.
Dobro. To je broj koji jednostavno govori da mi u Srbiji jednostavno će da kaskamo dosta u odnosu na ostatak Evrope. Ili generalno i Srbije kao i ceo Balkan četvorka. Tako da za nas mi ćemo uvijek morati da uložimo više truda, više zalaganja, više napora da bi došli i ole do nekog uspeha. Tako da mi ćemo uvijek da imamo neku tu, što bi se reklo, neki otpor i neku vrstu napora da bi došli do boljitka. Pa u odnosu na prethodne godine, ova godina 2017. godine je donela što tiče Srbije boljitak. 2019. godine će to da se širenje nastavi i doneće veći prosperitet i otvorit će se još veći broj radnih mesta, radit će se na širenju obrazovanja, da će naše diplome biti sve cenjenije, kao i doći će vreme kada će 2019. godine sve više i više vrediti diploma, kao i pravo i kvalitetno obrazovanje. Nadamo se da će doći tako vreme. Doći će. Zaista bilo bi dobro. Gospodine Jovanoviću, da napravimo paralelu jednu između numerologije i astrologije. Ljudi često mešaju, iako su povezane ove dve nauke, zar ne? Tako, to su slične nauke. Rekao sam da je numerologija nauka o brojima. Numerologija je svuda oko nas, u našem organizmu, u genetskim kodovima, u krvnim grupama, registarske tablice, brojevi zgrada, brojevi stanova, kuća, broj indeksa, broj registarske tablica. Tako da je svuda oko nas numerologija. Dobro, šta znači kada ja vidim da ovi ljudi što voze skupe automobile pa obožavaju da imaju registracija 666 ili kako već, mnogo vole te cifre koje podsjećaju na te neke đavolje brojeve, ali isključivo ovi što voze neke skupe automobile. Šestica uopšte nije đavolji broj. Nije? Nije. Zabluda? To je zabluda, šestica je jednostavno... A tri šestice? Pa ni tri šestice. Ako se neki broj ponavlja tri više puta, doneće problem u simbolici tog broja. Šestica generalno predstavlja ljubav, veze, brak, lepotu življenja, želje, nade, predstavlja poklone, predstavlja prvi poljubac, predstavlja mladost, devojku. Dobro. Tako da šestica nema lošu simboliku. U aspektu sa ostalim brojevima šestica može da postane i malefičnija i da donese neke lošije stvari. Kao, na primjer? Kao, na primjer, ako se šestica nađe u aspektu sa sedmicom, sedmica doneće, na primjer, prekid veze, bilo partnerskog, bilo poslovnog odnosa, onda 6-7 će doneti u smislu devojka koja je slobodna, koja je nezavisna, koja ne može da održi vezu, zato što sedmica sluša suprotnost od šestice. Sedmica je broj koji je broj individualiste, nezavisne osobe, buntovnika, osoba koja je originalna, koja jednostavno ne pripada sadašnjem svijetu, nego pripada budućnosti. To su neki umetnici? Ne, to su ljudi koji jednostavno, mi ih smatramo čudakom, ali to su ljudi koji su jednostavno... Onda naučnici. Pa i naučnici. Sedmica jeste nauka, sedmica jeste najnovija tehnologija u smislu elektronike, telekomunikacija, aerodrama, piste, pa i astrologa. Jer oni pregledaju budućnost. Jel da? Dobro, možemo li da na neki način objasnimo gledaocima? Jer ja sam često u novinama videla izračunajte vaš broj i na osnovu toga sami budite svoj numerolog. Ima toga, jel da? To što piše po novinama i po knjigama, to je više komercijalna numerologija. Dobro, ali možemo da se uzdamo u nju? Ne može, zato što je to toliko površno. To kao kad bi rekao ja znam azbuku, ja znam da čitam. Ja sam sad završio školu sve. Ne, to je čisto neka abeceda numerologije i to je toliko površno da jednostavno to služi za neku vrstu zabave. Dobro. A numerologija pri analizi jednog datuma mora da se uzme datum rođenja, vreme rođenja, pa onda se računa najpoznatiji vid numerologije, Pitagorina numerologija, pa se računa piramidalna numerologija, pa kaldeska numerologija i tako dalje, tako dalje. To svakako ne možemo izračunati sami ili možemo? Možemo, naravno, ali za to je potrebno ipak neko ozbiljnije znanje. Dobro, obzirom na to da evo, vidim da ljudi često pronalaze u ovim teškim vremenima utehu
u mnogim tim alternativnim pravcima, da ih tako nazovem, ne znam da me ispravite ako grešim. Pa numerologija nije alternativni pravac, numerologija je nauka. Znači mi se bavimo tvrdnjama i činjenicama, mi se ne bavimo pretpostavkama. Znači, neko kad kaže neko može ovo, može ono, nema može ovo, može ono. Znači, mi učimo u školi, ja i moje đake učim, da jednostavno stvari učimo činjenice taksativno, tako, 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 tako. Toliko brakova, toliko nepokretnosti, kako doći do nepokretnosti, da li ćemo slediti nepokretnost, veličina nepokretnosti, kako doći do novca, kakav je period što se tiče financija, znači konkretne stvari, nema može, zavisi od ovog ili onoga. Isključivo, vrlo malo broj stvari zavisi od nas. Da li to znači da numerolozi, da su generalno srećni ljudi, obzirom na to da znaju sve formule i sve načine kako da ispravno postupaju u svim segmentima svog života? Pa ja iako znam da je, na primjer, meni prestupajuća godina, na primjer, ili period, ili mjesec, ili dan loš, ja tu ne mogu da promenim ništa. Znači, ja nemam tu moć da promenim. Možete da izbegnete? Ja mogu da jednostavno se primirim i da jednostavno ne vučem nikakve radikalne poteze, da jednostavno ne bi napravio sebi još veći problem. Dakle, zato su ove nauke dobre, da predupredimo tu neku eventualnu neprijatnu situaciju koja može da nas zadesi. Ali ako meni stoji da ima dva braka ili tri, ja ću imati pa god predupredio ili ne, to će tako biti. Znači, mi se bavimo činjenicama. Nema da li može da mi pomogne ovaj ili onaj. Znači, ja ne pomažem, mi se bavimo činjenicama, stvarima. Tako da, više tiče, naravno, numero psihologije. Znači, to u smislu možda promenimo. Šta to znači? Pa, u smislu, upravo da se bavimo karakterom kao i našim unutrašnjim životom. Za sve u životu što nam se dešava, je u numerologiji, što se tiče naše privatne života, je kriv broj 2. Zato što svo naše ludilo u glavi je upravo broj 2. Dobro. Svrha našeg života i življenja je ponovo 2. Ako mi ne živimo našu dušu, naš mesec, naš um, petica koju dobijemo kao informaciju, mi jednostavno, šta ćemo s tom informacijom ako mi iznutra nismo zadovoljni? Ili ako smo mi uspješni na poslu i sve to, kad dođemo pod kuće, ako smo iznutra nezadovoljni, ponovo ne živimo svoj život. Prvo je bitno da je taj broj 2 u aspektima dobro postavljen, onda smo mi načinom života i življenja zadovoljni. Da, možemo pozovemo naše gledalce da nam se jave ukoliko imaju neko pitanje. Dakle, 011-2650, to je ovaj broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima, 2650-485. Evo, profesor Jovanović je tu da odgovori na vaša pitanja, ali nemojte mi ono od Kulina Bana, pa ne znam, nego ako imate nešto konkretno, blic pitanja. Da, slede blic pitanja. Elem, na neki način ja sam pomenula to da se ljudi generalno teše, pa pročitaju danas, evo, horoskop kaže, imam miran dan, dobro, bit će mi lakše. Vi govorite te neke negativne stvari. Pretpostavljam da imamo neku na telefonskoj vezi. Ja i posto ću ja da pitam ono što mene zanima, da vidimo što zanima vas. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Pozdrav gospodinu Jovanoviću i vama u studiju. Hvala. Ja sam htjela da postavim jedno kratko pitanje. Rođena sam 5.11.1937. u 8 časova ujutru. Dobro. Imala sam tešku saobraćajnu nesreću pre 2 godine. To se mnogo dugo vlači. Hoću li dobiti taj stvor naknadu štete? Znate već kako sve to ide. Jasno, hvala vam. I da li mogu i za sina da pitam samo? On je rođen 30. maja 58. konkurisao je za socijalni stan. Hoće li ga dobiti? Hvala vam. Dobro. Evo, ja sam zapisala za sina, a vi ćete onda... Što se tiče gospođa, evo, uradit ćemo blic prognostiku Pitagorinu, pošto za piramidu na osnovu vid prognostike nemamo vremena. Gospođa je 2015. godine bila u vrlo teškom periodu. 2015. do dan danas nalazi vrlo težak period i ove godine joj situacija i povoljnost idu što se tiče sudskih sporova. Najkasnije do proleća sledeće godine ova gospođa može očekivati novac. Spor će dobiti uz nekih manjih problema, ali na april, maj mesec, eto, stiže novac. April, maj mesec, hoćemo za sina od 30. maj 58.
Kako vi to radite? Baš me zanima. 58. Jeste. Jeste, to sabiraju ono... Tako, bioritam se sabira, 35 i kad se sabira je 35, kad se svede na prost broj, to je osmica i 58. godište kad se sabere, to je petica. Dobro. 1, 9 su 10, 5 su 15, 8 su 23, 2 i 3 su petica. Dobro. I to je generatorski broj i kad saberemo bioritam generatorski, dobijemo lični broj. 8, 5 su 13, 1 i 3 su 4. Šta interesuje sina? Nešto za, ako se ne varam, za stan. Hoće li dobiti ili neće? Nek mi gospođa ne zameri, ali možda... Ja sam se koncentrisala, zapišem datu. Evo ovako. Kratko ću natim. Ovaj gospodin mora doći do nepokretnosti, međutim, zbog nekih papirologije iz prošlosti, a tiče se drugih osoba, je napravio grešku gdje sada plaća svoju nepromišljenost. Dobro. Dakle, hoće biti? Biće. Biće, dobro. Htjela sam da vas pitam upravo to, da li saopštavate ljudima loše vesti? Jer čini mi se, zašto narod možda je malo skeptičan po pitanju tih nauka? Ovako, kad uradite analizu, vi vidite pre svega psihologiju te osobe. Šta možete da saopštavate, šta ne možete. Po pravilu se nikada najgore stvari osobe ne saopštava. To je zbog same etike, a i zbog same psihologije čovjeka. Vi možete da mu sugerišete neke stvari, ali nikako da potencirate te stvari i da ste činite. To stavite po strani. Uvijek izvučite nešto prvo pozitivno što će da ga digne, pa onda manje loše stvari jednostavno stavite posle po stranu i to iznesete. A najgore stvari, ne daj Bože, kao što su smrt, kao što su, ne daj Bože, najgore bolesti, jednostavno to se izbegava da se priča. To se što tiče bolesti sugeriše da što se tiče određenih zdravstvenih problema ide kod lekara i da se posavjetuje i skontroliše. Šta ljudi danas najviše zanima? Da li su to ljubavni problemi, da li su to pare, tačnije financije ili posao ili možda zdravlje? Nekako sam stekla utisak da nam zdravlje sad dođe na poslednje mesto, iako ne bi trebalo da je tako. Najveći broj ljudi interesuje ljubav. Ljubav? Tako je. Jer bez ljubavi... Tako je. Bez ljubavi ne može da živimo. Tako je. Pa ni bez novca. Ali na prvo mesto ljubav. Novac kad imamo i nemamo, pozemimo, snađemo se, uđemo u dozvoljeni minus, pa toliko i ne kukamo. A kad nema ljubavi, onda svi padamo u neki očaj, u neku depresiju i dođe klijent kod numerologa i on očekuje uvijek da će dobiti odgovor koji on želi. Ako mu kažete negativan odgovor što se tiče partnerskih odnosa, on odbija to da prihvati većina ljudi. Stvarno, takvi smo. Tako je. Takvi su svi, ja mislim. Nismo samo mi. Većina ljudi. Većina ljudi. To je tako, zato što jednostavno uvijek se nešto nadamo, a nada poslije umire. Vi sad kad meni to pričate, ja uglavnom zamišljam uplakane žene koje dolaze i traže neka rešenja. Dolaze li muškarci da se posavetuju po pitanju ljubavnih? Naravno, pojednako kao i žene. Kako? Pojednako kao i žene. Stvarno? I njih interesuje to hoće li ova žena? Normalno. Dobro, interesantno. Da vidimo samo ko nam se javlja, obzirom na to da vidimo da li je muško ili žensko. Dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Halo. Dobar dan, evo jedan muškarac. Da li me čujete? Čujemo vas, izvolite. Ja sam hteo da pitam za sina. Rođen je 17.9.1970. Jel treba i sat i vreme? Dajte. Da, da. Koliko? U koliko sati je rođen? 15.30. 15.30. Hteo sam da pitam vezano za njegov brak, za porodicu. On je trenutno van Srbije. Dobro, hvala vam. Ima neke probleme i u krizi je neko, pa me interesuje mišljenje baš. Važi, evo sada ćemo čuti i odgovor. Evo ovako, ovaj gospodin što se javio, njegov sin je kombinacija 8-8-7. Sedmica generalno predstavlja razvod. I generalno predstavlja osobu u kojoj je potreba sloboda
da bi opstalo u bilo kojim vrstu odnosa. Tu imamo i u datumu rođenja rođenja 17. pa jedinica predstavlja ponovo muškarca, sedmica ponovo razvod. Pa ponovo 1970. ponovo imamo jedinicu, sedmicu i nulu, koje ponovo pokazuje da osoba jednostavno ima težnju ka slobodi, nezavisnosti i slobodnom muškarcu. Nažalost, ova kriza traje već duže vreme, 3 godine, i do kraja godine ovaj brak mora da se okonči. Nažalost, ali već sledeće godine od jeseni očekuje ga nova veza isto sa osobom koja je sa ovih prostora, a negde živi na teritoriji Evrope. Dakle, tamo negde gde je gospodin, znači preko, dakle, tamo će se tako nešto dogoditi. Inače je ta gospođa buduća našeg porekla. Dakle, eto, imat ćete našu snajku. Čuli ste od prilike. Dakle, Srbe najviše muče ljubavni jad. Ja sam nekako mislila da smo malo i zapostavili ta osjećanja i da smo sve više okrenuti ka poslu i da nas to mnogo opterećuje i da je biznis nešto čemu se stalno razmišlja, da li je pokretanje novog biznisa ili obnavljanje starog ili eventualno razmišljanje o nekoj daljoj budućnosti, ali eto, baš ste me obradovali ovom informacijom. Evo, primjera radi. Da bi, na primjer, pri otvaranju firme, bitno je firma pod kojim je brojen, u smislu zgrade. Bitan je broj lokala. Bitan je dan kad se otvara firma. Čak i bitan je sad. Kao i naziv firme. Vi možda napravite dobru elekciju da ta firma dobro posluje. Vi možda napravite elekciju da vam firma traje dugo, da srednje zarađujete. Možda napravite elekciju da vam firma, da zarađujete mnogo dobro, ali da nema dugo postojanje. A možete u smislu i da se razbijete od novca, a da malo radite. A može obratno, da mnogo radite, a malo para. A pritom, ako je loš naziv firme, sve to pada u vodu i ta firma neće imati dug vek trajanja. A mogu li numerolozi da nam kažu kako firma treba da nas se zove? Vi dobijete, klijent dođe kod vas, da par naziva određene firme i onda odredimo koji je najbolji datum za otvaranje firme, čas i naziv firme. Vi dajete predloge, mi te predloge izračunavamo na osnovu kaldeske numerologije, postoji tablice i onda izračunavamo piramidalnu numerologiju kaldesku i onda dajemo konačnu rezultat, odnosno ocenu svega toga. Htela sam da vas pitam vezano za jednu predrasudu, a to je da generalno sam čula od ljudi pa kažu ja verujem u Boga, ne verujem u astrologiju i numerologiju. Ima li to veze jedno sa drugim, obzirom na to da je ovo nauka? Nema to veze. Znači, još u prvoj istoriji, ljudi kad nisu znali da pričaju, kada su ispuštali neke čudne, neartikulisane glasove, oni su znali da pričaju, ali znali su tačno koliko trebaju životinja da ubiju za svoju porodicu. 3, 5, 7, 10 životinja. Tada već kreću brojevi. Još za vreme starog kalendara, a kad nije još postojao kalendar, kako su u crkvi izračunavali praznike? Pa na osnovu numerologije. Zašto 9 lukova u crkvi, zašto 7 Božje zapovesti i ostalo? Znači, to sve ima negde svoju simboliku i svrhu. Tako da to su ljudi koji iz neznanja pričaju. Znači, vi se ne bavite niti bajanjem, niti gatanjem, niti nekom pomožete. Vi dajete savete klijentu, a da li će onda poslušati ili neće, to na njemu, naravno. Vi čak i ne lečite, vi niste nadri lekar. Vi mu kažete koje su slabe bolesti. I kada ode kod lekara, naša treba da se obrati. Lekar ga leči, jel da? Tako je. I, na primjer, ako neko ima, na primjer, 29-ke, uvijek se savjetuje da ide kod 3 lekara, jer 3 lekara, 3 različite rezultate. I uvijek se posavjetuje kod kog lekara da ide, da li da ide u državno, da li ide u privatno, da li da se posavjetuje sa profesorom ili običnim lekarom, znači koju vrstu lekara da bira. U tom smislu i naravno, numerologija je mnogo precizna što se tiče bolesti. Dobro. Što tiče zdravlja, od kojih ćemo bolesti bolovati, koji su na slabe tačke i kad neće da neki loš period, onda mi pošaljemo klijenta kod lekara da se kontroliše i naravno konačnu ocenu, odnosno rezultat će reći lekara, ne vi.
šta, zato što ljudi danas stvarno mešaju babe i žabe. I onda zaista sam često čula to. Ja verujem u Boga, ne čitam horoskop. I svi se nekako ograđaju, a vole da čuju, vole da pročitaju. Ljudi koji kažu ja ne verujem u ovo, ja ne verujem u ovo, iz iskustva ti ljudi su najviše veruju samo iz nekog straha, a jednostavno izbjegavaju to da čuju. A to je ponovno naš dvojka. Kao što smo prepričali. U neke stvari zbog kojih nećemo da postupimo, ćemo postupiti zbog nekih naših strahova i upravo kriv naš broj dva. Opasna ta dvojka? Pa dvojka je svuda oko nas. Dvojka je ekvivalent na planeti Mesec. Znamo da Mesec utiče na plimu, na osoku, da je 70% organizma čoveka zasnovano na vodi. Pa ljudi koji imaju naftne dvojke, oni upravo se i imaju probleme sa stomakom, nagomilavanje tečnosti u predelu stomaka. Jer dvojka jednostavno označava majku, označava plodnost. Pa naravno da dvojka onda ih vlada odavde do ovde. Svime. Jer to su u stvari jesu organi za obnavljanje, odnosno za reprodukciju grudi, organi za reproduktivne organe i ostalo. Da, postoji li neki savjet koji možete dati svima onima koji interesuje numerologija, koji bi volili da se bave, ne znaju koji su preduslovi, šta, koja je osnovna karakteristika, karakterna osobina koju treba neko da posjeduje da bi bio numerolog? Numerolog ne mora da postoji ni jednu karakternu osobinu. Konkretno mislite? Ni jednu karakternu osobinu. Dovoljno da neko ima srednje obrazovanje. Dobro. Da bude dobar retoričar? Ne, bro, čak ne bude dobro točno. Ne ima potrebe za time, jer vi jednostavno samo čitate simboliku brojeva. Ne treba da improvizujete, ili tako? Ne, znači mi se ne bavimo ovde improvizacijom, ne bavimo se intuicijama, samo činjenicama. Znači konkretna aspekti, tumačenja aspekata. Jer mi kad tumačimo aspekte, mi tumačimo i datum, i Pitagorinu, i piramidalnu numerologiju, i kaldijsku, i vrijeme rođenja. Znači mnogo činjenica jednom treba da se uzme da bi se dala jedna konačna ocena određenog pitanja. Šta je najtačnije od svih tih, da kažem, situacija koje ste naveli? Da li ta Pitagorina, da li ta... To su Pitagorina, piramidalna i kaldeska, pa kao i horor numerologija. To su četiri različita vida prognostike. I uzima se sve četiri vrste prognostike pri tumačenju. U Srbiji je poznata samo Pitagorina numerologija. To je, naravno, nastala po slavnom grčkom matematičaru Pitagori. I samo ta numerologija je nekad postoje. Kasnije su se razvijali ostali vidovi numerologije, kao što je, rekli smo, piramidalna, kaldeska i ostala. Tako da, jednostavno, još velika je nepoznanica, kažem ponovo, u Srbiji je što se tiče numerologije. I oni kad rade numerologiju, prognostiku, rade samo na osnovu jednog broja, odnosno na osnovu bioritma, a to je mnogo, mnogo kompleksnije i više toga. Pa da, to je ovo iz novina. Pa to je naravno iz novine, a tako rade i profesionalni numerolozi najgore. Oni pročitaju jednu, dve knjige i to je to. Pa da, to je upravo ono o čemu smo pričali na početku. Ozbiljno znanje sigurno neće pronaći ni u jednoj knjizi, niti na internetu. Tako da ja gledalcima preporučujem, ako hoće da se bave numerologijom, ako ih to interesuje, da jednostavno upiše zvaničnu školu, da će dobiti zvaničnu diplomu. Tako da, što se tiče knjiga, interneta i svega toga, to nije ni 1% znanja numerologije. Da li je to unosno zanimanje danas? Pa zavisi koliko su dobri u tome. Dobro, ako jeste. Naravno da jeste. Ima posla, jel? Naravno da ima. Dobro, Bogu hvala pa je tako, ali eto, čini mi se da smo uspjeli malo da razbijemo neke predrasude, nekim gledalcima smo izašli u susret, odgovorili na mnoga pitanja, a ako se slažete, vi ćete ostati samo malo posle emisije do meni. Hvala vam još jednom što ste odvojili vreme za nas i naše gledalce. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Evo, ja bih rekla, zaista šarenoliki gosti. U prvom delu pričali smo o politici, bio nam je u gostima gospodin Dušan Janjić, zatim malo kasnije pridružila nam se i Drina Pešić. Evo, za kraj govorio je naš dragi profesor Jovanović, tako da ja vam predlažem da i sutra budete uz našu Balkan televiziju, obzirom na to da ćemo i tekako imati interesantne sagovornike koji vas i tekako zanimaju. Ukoliko ste propustili nešto, svakako možete pogledati našu emisiju na YouTube-u tako što ćete ukucati emisija Uz jutarnju kafu sa Kurirom i potom ukucate današnji datum ili datum kada
ste propustili našu emisiju, tako da sve ono što vas je zanimalo, a možda ste iz nekog razloga propustili, možete da nadoknadite. Broj telefona znate, zapišite ga za sutra, tako da se svakako čujemo. Lepo vreme, još jednom je to lepa informacija za sam kraj naše današnje emisije. Danas 25 stepeni, u sredu najtoplije čak 27 stepeni. Eto, da završimo emisiju lepim vestima kao što smo i počeli. Poštovani gledalci, želim vam da lepo provedete ostatak današnjeg dana. Vidimo se sutra u 10, nemojte da kasnite.